E, dobro večer, Ana, kako ste, da li je sve spremno za večeras? Jeste, sve je spremno i ja konačno spremno. Da li nam možeš otkriti kako si provela ovo leto? Znamo da je ova turneja, letna turneja bila naporna za sve pevače. Da li stigla da odmoriš ili je bilo samo radno? Pa, bilo je samo radno, nisam stigla da odmorim, ali već sam rekla nekoliko puta nakon svega onoga što nam se desilo, odmor mi zaista i ne treba u nekom narednom periodu. A moram da pohvalim styling, ti si pravi majstor transformacije, odakle sve ideje? Joj, ne znam više, eto, pa dobro, šta znam, to nešto iz glave, nešto tako nekada, neke sugestije i savjeti mojih saradnika, prijatelja, pa čak i dece, čak i one vole da malo učestvuju u tome, tako da, eto. Kada smo se dotakli leta, šta se to desilo u Grčkoj? Koji je to Grk zaustavio sve da bi ti izašla i pevala? Pa bila sam na nekom kraćem, da kažem, poslovno-privatnom onako putu i uspela sam da iskoristim jedan dan da odem na plažu na kojoj je bilo naših ljudi, naravno, koji su me primetili i prepoznali i želi da se fotografišu sa mnom i onda je moj kolega, gospodin koji je pevao tamo u tom trenutku, onako pitao ne znam koga, ko sam ja i ja sam rekla da znam da pevam na grčkom, tako da, eto, morala sam malo da mu otmem mikrofon i da zapevam na, naravno, veliko oduševljenje svih naših ljudi dole, a boga mi i Grka. Znamo da ćerke treniraju. Kako uspeš da nekako uskladiš sve obaveze? Da li uspeš njih da pratiš i na treninzima, na utakmicama, kako? Pa moram sad. Moram da ih pratim i nekako, šta znam, to mi je onako takođe kao i nastupi. Nije to meni naporno, meni je to naprotiv opuštajuće i sve ovo nešto drugo što ide kao usput pripreme, ne znam, ono i tako, to je malo naporno, ali samo to dešavanje utakmica i treninzi i ne znam, moj nastup, meni je to ono, relaksacija. A da li je teško biti uspešna žena? Da li je teško biti uspešna žena? Pa jeste. Mislim, nije teško, ali je naporno. Treba puno raditi, treba naporno raditi i treba... Ja, na primjer, imam baš problem sa spavanjem. Ja ne mogu da spavam često i mnogo puta u toku noći se probudim, a to je samo zbog toga što puno razmišljam. Uvek razmišljam o svemu, sutra, preko sutra, za mesec, danas, za dva meseca, ovu ću pesmu sada, ovu ću tada, ovakav ću spote, ne znam, da li oni imaju utakmicu ili trening, tamo, vamo. Tako da, eto, to je onako, za uspeh, ja mislim da je glavni recept, to je rad, trud i disciplina. Kakva je disciplina? Nedavno si objavila jedan savršen post gde si napisala da je muzika lek za dušu i da je baš tvoj život onakav kakav si zamišljala. Yes. Sad kad razmišljaš... Ček, sekund. Izvinite. Baterija. Još se gledao. Nema veze, dešava se. Tako i meni isto u toku nastupa kad si istrošio baterije. Izvinite, ljudi. Zamenimo bateriju. Baterija, kažem, tako i meni u toku nastupa na mikrofonu kad se istroša, brate, izvinite, ljudi. Može, može. Da li je tvoj život baš onakav kakav si zamišljala sad kad razmisliš, pogledaš? Pa jeste, ali ima tu još dosta nekih stvari koje želim da uradim, da ostvarim, da bi bio onako u potpunosti ono. Mislim, naravno, vremenom i s godinama imamo i mnogo veće želje i kako god postignemo jedan uspeh, želimo još jedan, želimo nešto uvek još više i još jače i još bolje, ali nisam neko ko sanja o čitavom svetu, avionima i kamionima, ali prosto eto tako neke sitnice koje meni znače, ima još tu ima prostora. Da, ali ti nisi baš estradni tip, ti si onako urban tip, ti nisi neki skandal majstor, potpuno si mirna. Pa, hvala ti puno, trudim se, stvarno se trudim i zaista ono što me zanima u životu je muzika, moja porodica, moji prijatelji i uopšte me, ne znam, ispratim naravno sve što moje kolege rade, uvek i dam podršku i mlađim kolegama pogotovo, zato što smatram da za sve nas ima mesta ovde i smatram da samo radom i trudom neko može da dođe do samog vrha. A
ne petljam se mnogo u te neke stvari, niti me to zanima, jer mislim da je početak i kraj show biznisa da je pesma. Pesma je glavna, a sve ostalo što dođe uz to, dođe i prođe, može i da se menja i da se koriguje ovako i onako, ali ako imate dobru pesmu, ako ste dobar, vredan radnik i predani svom poslu, mislim da je sve ostalo manje bitno. A kada smo kod prijateljstva, tvoj duet sa Makrinom je napravio veliki boom i vi ste postale u neku ruku i prijateljice, vrlo često vas možemo vidjeti u izlascima, da li to znači da Nestrada ima pravi prijateljstava, ne samo sujete, kako nam to naslovi i novine prikazuju? Marina je, da kažemo, tek počela i jako je lepo počela i rekla sam joj skoro kad smo išle na jedan zajednički nastup, kako budeš li se promijenila, ja ću prva da te izudaram po zadnjici. Ona kaže neću nikad. Ja kažem dobro, ali samo da znaš da naravno i ljudi se vremenom menjaju i drugačiji budu kasnije prioriteti i apetiti i tako svašta nešto, ali mislim da je Marina jedna iskrena, spontana i divna devojka i ja zaista verujem da je ni popularnost, ni estrada, ni ništa neće promeniti. Mislim, bar ja to tako želim, eto. Da li ćerke posećuju možda neke nastupe i kakav je osjećaj, da li je to neki način kada neko iz porodice tu, da li to imponuje ili se javlja neka veća trema možda? O, to mi imponuje, nema tu treme, pogotovo kad je neko od mojih tu, kao i večeras, na primjer, ima dosta mojih prijatelja i porodice i familije, u stvari. Imponuje, naravno, nema treme, nekako mi bude lakše, bude mi lepše, budem opuštenija i s mnogo više neke pozitivne energije. A ćerke još nisu počele da izlaze, još je rano, tako da ja se pripremam psihički za taj period kad krene, mama odveze nas ovdje, dođe po nas i tako, tako da nemojte mi još pitati ništa o tome. Ti sestre Maja ste jako povezane, čak imate istu tetovažu. Koliko ti ona pomaže, ok, u lepim, ali i onim teškim trenucima životnim? Pa najviše ona i mama, njih dve, to jest nas tri smo onako baš vezane i mnogo mi je drago zbog toga, mislim da će zauvek to biti tako. Mislim, ne mislim, znam da će zauvek biti tako i uvek smo tu jedna za drugu i to je to. Što je zaista lepo čuti. Kada smo kod novih pesama, posle slatkih laži, šta nam to još novo sprema, šta to sve dolazi? Joj, ima raznih pesama, s tim da sam malo razmišljala, skoro mi je moja drugarica i moja saradnica, tekstopisac Jovana Radosavljević rekla, kaže, tvoj najveći problem je što ti možeš sve da pevaš. Ti možeš da se prilagodiš i ovoj modernoj muzici, možeš da pevaš izbinije pesme, možeš da pevaš i zabavno i narodno i strano i sve. I onda kaže, tu najveći problem pronaći tebi žicu. A sad sam rešila malo da budem onako opuštenije, da se igram sa svim žanrovima, tako da bit će sad svakakvih pesama iznenađenja nakon jedne, sledeća koja je potpuno drugačija, tako da vidjet ćemo, eto. A kada su dueti u pitanju, da li možemo njih da očekujemo? To nikada ne planiram. I ovaj duet sa Makrinom je ispao spontano i volim kada uvek se dese takve stvari da budu spontane, jer ipak sve zavisi opet od pesme. Ako je pesma dobra, lako ćemo se uklopiti, lako ćemo vidjeti, a to sad kao dogovoriš se sa nekim pevačem ili pevačicom, pa kao ajmo pa tražimo pesmu, pa onda bude samo pritisak i bude uvek neko bude nezadovoljan. To kad se potrese dva pevača da im se vama sviđa pesma, tu nema problema. Hvala puno. Ja bih još pitao, kako reaguješ kada pročitaš evolucija Ane Kokić? Kako je izgledala preoperacija, kako ovo, kako ono, pa nismo kamenine, da se ne menjamo, jel da? Ne, pa ja kažem hvala Bogu što se menjamo i što idemo na bolje. A ta evolucija, ja sam počela sa 16 godina da pevam. Znači, ja sam bila jedan devojčurak, još nisam ni porasla, ono što se kaže, dovoljno, tako da sasvim je normalno da ženska osoba i muška, nebitno, sa 16 godina izgleda potpuno drugačije nego sa 26, 36, 46, tako da ne smeta meni to, to je sve okej. A što se operacija tiče, ja nikada nisam krila, nikada ništa na sebi osim usana nisam radila i to što sam uradila to je nešto baš minimalno, nisam ni morala, ali ajde, eto kao ta neka radoznalost. Radoznalost i to nešto što je tad kao bilo in, da probam i ja, ali tu sam se zaustavila i zaista ništa više nisam uradila, a sad
neka misli ko šta hoće, nek veruje ljudi ono što žele da veruju, sigurno je da ih ne možemo razumeti. Hvala ti, Ana, i lepo ovo večeras. Hvala i vama.